I pozdrav svima i dobrodošli u novi video, braćo i sestre, hvala na 60.000 subscribera, da smo živi i zdravi i da smo financijski slobodni, to je misija. A danas ćemo baš pričati malo i o tome, dakle osvrnut ću se na Bitcoin, trenutna dešavanja i sve ostalo, neke dobre vesti, neke ne baš dobre vesti, ali proći ćemo se lagano. Za početak ostavite like i krećemo. Ajde, BTC cena, neću nešto posebno da prokomentarišem, ali u suštini 17k, nije loše, malo smo se podigli, iskreno deluje mi dosta veštački. Zašto? Pa zato što nema nikakvog volijuma, kao što vidite, znači bukvalno ništa se ovde ne dešava, jako, jako sitan volijum, što mogu vejlovi da iskoriste da napumpaju ili da dampuju cenu. Tako da, trenutno je možda lakše napumpati nego dampovati, jer ima dosta supporta, tako da su verovatno iskoristili da malo napumpaju cenu, da ljudi pomisle to je to, idemo gore i tako dalje. Tako da, svakako budite oprezni. Ono što je jako bitno ove nedelje i generalno je naravno Bitcoin. Bitcoin sveukupno. Evo imamo ovde Sanija, kaže, uzeli su mu 1% na njegov novac iz njegovog naloga, znači da povuče deo ušteđevine, uzeli su mu 1%. To mu je banka uzela, što je potpuno nenormalno. I sada, ako generalno pričamo o svemu, i ono što je najbitnije, želim upravo ovo da prokomentarišem, da je Evropska centralna banka rekla, jao, Bitcoin, ovo su poslednji trzaj i tako dalje. Bitcoin je umro po onoj zvaničnoj statistici, ne znam, 400 i nešto puta, kada su izlazili ovakvi članci. Interesantno je da isto ova centralna banka negde 75 puta u svojim izveštajima spomenulo Bitcoin. Ja ne znam zašto bi neko nešto što je nebitno i nerelevantno i nema nikakvu vrednost toliko često spominjao, ako se ne plaši da ga ugrozi. Drugo, Evropska centralna banka se stvarno, evo, svi koji imamo evre, zaista sjaj, ponosni smo što imamo evre, što smo izgubili 20% u odnosu na dolar, stvarno sjajno, uz ovu dodatnu inflaciju izgubili smo skoro 40-50% držeći novac u evru, što je fenomenal, sjajno, mislim svaka čast i drago mi je da imaju toliko srama da uspeju da prokomentarišu ovo na ovaj način. Međutim, interesantno je da je čovek koji je pisao izveštaj, ovaj gospodin Urlich, inače deo ekipe koja pravi CBDC evropski, dakle digitalni evro, koji će služiti za totalno pokoravanje stanovništva. Da, zvuči kao teorija zavere, ali budite sigurni da u ovom ovakvom svetu gde se slobode generalno uskraćuju, ali mnogo lepo to rade ovde kod nas na zapadu i tako dalje. Radi se lagano, kuva se žaba lagano, prodaje vam se priča, to je za vašu bezbednost, videli se šta je sve bilo sa ovim gripom što je bio i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su neke taktike. Bitcoin je tu jako, jako bitan zato što je nezavisan. I ne samo zbog toga, nego zato što je, za razliku od drugih stvari koje nisu 100% regulisane, on je regulisan i nema više šta da se priča tu posebno. Imaš Bitcoin, kad prodaš, platiš porez, ako si u profitu i to je to. Da, i tu znaju da naplaćuju porez za nešto što kažu da je bezvredno, ali to je naravno njihova standardna politika. Ovaj izveštaj je suštinski nebitan, vidimo da se plaše, vidimo već neke poruke da će možda zabranjivati ove privacy coine, znači svaki mogući način da zaštitite svoju privatnost i slobodu, gledat će da zabrane. Sad, Bitcoin je malo teže jer ne mogu da ga zabrane fizički, ne mogu suštinski ništa da oni da zabrane u potpunosti. I vi ćete doći do situacije da imate, zavisno naravno ko ostane na vlasti i tako dalje, ali u suštini dva paralelna sveta. Imat ćete jedan kripto svet koji je lepo povezan, na primer, sa ovim CBDC-evima, da ono, uzmete, stigne vam plata zvanična, nju iskoristite, kupite Bitcoin, država sve to zna, platite porez, sve radite na taj način. Imaćete drugu verziju sveta gde ćete jednostavno bežati od CBDC-a, imati svoje skrivene Bitcoine i tako dalje i napraviti dve suštinski paralelne strukture, jer ako nekome nešto zabranjuješ, on će uvek nalaziti način da to zaobiđe, a ovde je suštinski praktično nemoguće zabraniti nešto. Ove menjačnice, na primjer, koje za regulativu, gde morate da radite KYC, naravno, obrisat će recimo Monero, ali to neće obrisati Monero. I ljudi će uvek naći način da koriste ono što žele. E sad,
To što ne želiš da svaka šuša državna zna gde i koliko imaš para, nije stvar nikakvog kriminala. Jednostavno je stvar zdravog razuma. Vlasti se menjaju, ima raznih koruptivnih ljudi, zašto bi želao da neko od njih zna? Ti si platiš porez i miran si, ali ne mora onda zna sve o tebi. Drugo, u ovom ovakvom svetu, da je ovolika borba kroz medije, da je tolika polarizacija, da je vas, bukvalno kažete neko nešto pogrešno, zabrane vas. I to sad ide do tog nivoa da i PayPal ima sad onu kaznu, progurali su na kraju to od 2.500 dolara, ako vide da ste negdje na društvenim mrežama nešto loše rekli, što nije u skladu sa nekim načelima, šta god oni izmisle, i da vam skinu 2.500 dolara da vas kazne, ne da vas država kazni, PayPal korporacija da vas kazni. U tome je poenta. Znači, oni mogu da vas zabrane, ali jedinu stvar koju ne mogu da vam oduzmu je Bitcoin. I zato ću u narednom periodu biti izuzetno, izuzetno bitan za sve one koji ne žele da budu potpuni podanici ovog novog sistema. Tako da, čisto imajte to na umu. Bitcoin jeste sloboda. Pa sad, nek radi ko šta hoće. Ja razumem da su ljudi uglavnom ušli u BTC, vidjeli neko zaradio pare, pa bi oni da zarade pare, da postanu milioneri na brzinu, bla, bla, bla. Klasika, to će uvek biti, nema ni tu ništa pogrešno, ali suštinski zašto Bitcoin i dalje opstaje je zato što je Bitcoin sloboda, zato što je dovoljno decentralizovan, zato što niko ne može da ga zabrani, zato što niko ne može da ga zaustavi. Ta priča, ušao sam, zaradit ću pare, ok, to bi prošlo, da je Bitcoin samo to, da je Bitcoin samo jednako cena, on bi već propao. Propalo je 1000 altova, koje su i kopije Bitcoina, nema ih. Zato što nemaju tu suštinsku strukturu koju ima Bitcoin, koju niko ne može da ponovi. Znači, stvoreno je nešto, taj koji je stvorio je nestao i to sada živi. I niko nema kontrolu. Tako da, to je velika razlika. Sad, evo još jednom u prilog tome da je Bitcoin, evo čak i CFTC, čak i ovi regulatori, i takođe, uzmite u obzir, nisu svi koji su ono na vlasti u državama, neki zlikovci i tako dalje. Ima i tamo normalnih ljudi, ljudi koji razumiju, samo što oni čiji su mediji su u kontroli ovih zlica, tako da to treba da bude jasno, ta razlika. Šef CFTC-a kaže da je Bitcoin jedini commodity in the wake of FTX collapse. Da, vi ćete imati naravno veliki problem oko toga šta je security, šta nije. To sad za nas konkretno nije bitno, mi takve zakone nemamo. I Evropa uglavnom nema. A ovo je vezano više za Ameriku, ali Amerikanci su veliki deo kripta, mnogo kripta drže i tako dalje, tako da jesu bitni u suštini. Fore što, ako gledate sve ostale kriptovalute, skoro sve mogu da budu proglašene da su security. To će uplašiti neke ljude, ja mislim da na duže staze, čak i da recimo ETH bude proglašen securityjem, neće imati neki ogroman problem, jer to onda već investitori znaju, aha, to je to, ja moram na ovaj način da ulažem, drugačije su neka pravila i tako dalje. Ne verujem da će se to desiti ETH-u, ali uvek postoji šansa. Zato ako ste neko ko ne želi previše da razmišlja, da rizikuje i tako dalje, BTC je ono, 100% siguran i to je to. Što se tiče toga, što se tiče cene, to opet zavisi od vas kad kupite, prodate i sve ostalo. Evo ga, i Lark Davis kaže da je officially recognized Bitcoin Brazil. Dakle, u Brazilu je konačno prihvaćen Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Dakle, imamo i u drugim vestima isto to piše, tako da Brazil, da, to je ona mala zemlja. Odmah, čim izađe ovakva vest, komentari ovih debila su uglavnom još jedna siromašna zemlja. Dakle, nije to poenta. Poenta je da ima što više zemalja, što više ljudi i da je pritisak tu i da više ne možeš da kažeš da je nešto nebitno. Dakle, države polako prihvataju Bitcoin. Opet kažem, i dalje je to uglavnom samo Bitcoin. E sad, neverovatna stvar se desila jutros. Sam Bankman-Fried je imao onaj svoj govor. Na kraju govora je lik dobio aplauz. Znači, zamislite nekog ko je ukrao milijarde i da mu ljudi aplaudiraju. Stvarno živimo u veoma čudnovatom svetu. Imate kod Marija Navala, možda pretražite, evo, stavit ću vam šta je sve rekao. Suštinski, ja sam napravio puno greškica, nisam teo, nisam krao, bla, bla, bla. Klasika, hoće da se izvuče, dovoljno para je donirao da će vjerovatno i da se izvuče. Tako da kaže, pazite, US platform is fully funded. Zanimljivo.
američka berza, znači onaj FTX US je kao skroz ono 1 kroz 1 i kao mogli bi da otvorimo već danas withdrawals. Ne znam što ono otvaraju ako može i zašto se to desi, zašto je u Americi sve ok, a u svetu nije. Šta je pokro sve ove da bi ostavio Amerikancima, da ga Amerikanci ne hapse, jer zna da se od njih najviše plaši. Ne znam. Tako da, pročitajte ako hoćete ovde lepo izvučeno sve šta je to sve on ispričao, pa ono, ako želite da ispratite tu tragediju, slobodno. Library će verovatno propasti. E sad, Library Incorporated, znači to je firma koja je za library-a, ovo ostalo, kako oni kažu, bi trebalo sve da radi, jer oni će morati da proglase, ja mislim, bankrot, jer uništi ih SEC, advokati, sve ostalo, znate koliko je to ubistvo u Americi, tako da, ono, haos. Samo korporacije mogu da prežive u tom svetu, zanimljivo kako to namestili. I Binance je, da kažemo, zaposlio novu firmu koja je inače radila nešto sa Trumpom, da provere svoje kripto rezerve, tako da to je u suštini dobro, treba proveriti, ali kažem, nemojte jednostavno nikad da verujete menjačnicama da vam čuvaju pare, čuvajte sami svoje pare, menjačnice koriste za trade, za šta god, ali nemojte da vam čuvaju pare. Znači, vi možete da uzmete audit firmu, koliko audita je, na primjer, imao FTX i brojne neke firme, pa su pukle. Znači, ni to nije sigurno, jer oni mogu da nameste da u danu kada ide provera sve imaju i onda 5 dana kasnije nemaju ništa. Bukvalno mogu da se pozajme sa jedne strane i onda kažu provera prošla i onda da vrate pare. Svakakvih tih takvih malverzacija možda bude tako da ne treba posebno, kažem, imati poverenje ni u koga, samo u sebe. Zato uskoro idemo i novi review za Ledger koji je stigao, to je, sad ću to i da snimam, tako da ostanite subscribe-ovani, gledajte novi video, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.